Hoće šipse, senči? Ja ću trebam na dijetu, bolan. E, odrat sam i ja na dijetu, boga mi. Hoćemo stvarno? Najstvarije, znači, nećemo gotovo, da prečešimo. Znači, ništa, ne jedemo, ne, ništa, samo zdravo, samo voda, samo voda! Se bolje osjećam. I ja. Ajde, lako noć, senči. Senara! Sunčice. Sutra ćemo! Sinan, daj mi malo čebeta, bre! Ma šta si ti uzela? Ma daj mi čebet, bre! Kakav si ti, gost? A ideš sadnanom vani, jel? Aha, ništa, ništa, samo ti, hajde! Ćao! Sadnanom, jel? Sadnanom, ajde nošu u zencu. Stoji, što gledaš? Halo, Sunčice, Jess. Molim se, Nada. Kenan mi je rekao da je otišao vanj s Adnanom, a Adnan je u Zenci. Što? Tako da mi je slago. Ajde, dođi da ga uhodim, ajde, dolazi, brzo, brzo. Eto me, čekaj me tu. Jel ono sa šarafetom? Vrati se, Nada. Vrati se, Nada. Ne se nada, nađi bolje tako mu se osveti. Zvaću Ahmeda. Idemo.